Ćao svima, dobrodošli u novi video. Danas radimo eksperiment petarda protiv mikrotalasa. Stavit ćemo petardu unutra i vidjeti kolika će biti njena izdržljivost. Da li će izdržati ovaj topovski udar. Prelazimo na stvar da vidimo kako će ovo da izgleda. Bila slaba za ovu mikrotalasu, ali vidimo da ima tu vidljivih tragova da je pukla, evo vidite staklo i to. Probat ćemo sa nekom jačom petardom da uništi. Za sada toliko. Vidimo se u sljedećem klipu.